Zorane Milovanoviću, dobroveče. Dobroveče. Moram da kažem, ni sanjao nisam da će jednog dana Pirot igrati mečeve u Surdulici. Međutim, kad sam malo pre od Đelevića saznao da se Surdulica otvorila, da su doveli dobre igrače, vidi se i u ovoj sezoni kako igraju. I kad je bilo 52-40 na poluvremenu, razmišljao sam o tebi, nije ti bilo lako. Tako je. Prvo, čestitke našoj ekipi na pokazanom karakteru, na odigranoj utakmici. Mi smo se podigli iz jedne situacije u kojoj znate da smo bili bez treninga, međutim, to ne umanjuje pobedu Surdulice. Posebno bih želao da čestitam bivšem igraču Pirota i mom bivšem igraču iz nekih drugih klubova, Sanilu Mukanoviću, na požrtvovanosti, na smirnoj ruci i ogromnoj želji da za pobedom. To je nešto što treba da krasi pravog igrača, tako da i mi smo pokazali karakter, očekujem da budemo još bolji. Prvo polovreme 52, ja se ne sećam da li je Pirot pod tvojim rukovodstvom primio toliko koševa, ali dodajem detalj koji postoji u tekstu, a to je 11 trojke. Tako je, to je bio jedan deo naše taktike, međutim ne baš toliko, oni se šutirali fenomenalno, pogodili, košarka se igra, svako večer neko može da iskoči, kasnije se na neki način to vratilo, uspjeli smo da od velikog minusa dođemo na ivicu toga da vodimo, slično nešto kao i prošle godine. Par detalja je odlučilo utakmicu, tako da neke zamjerke imam normalno, mi ćemo i korigovati. Siguran sam da ćemo biti bolji. Ovo je ekipa koja je pokazala karakter, kako god u ovakvoj jednoj situaciji odigrati i vratiti se. Ja verujem i znam da je to moguće. Čekali smo naše minute, jedna lopta gore dole, ali košarka je zato zanimljiva. Naši minuti su bili u drugom poluvremenu, koje smo dobili sa 9 razlike. Stepa je izašao iz povrede, Miloš je izašao iz povrede. Stepa je u prvom poluvremenu igrao 17 minuta. Čini mi se da sam ga u drugom video nešto manje. Johnny i Dule... Dobio je udarac u grudi, ukazano mu je pomoć i izgubio je dah, tako da smo igrali bez njega neke minute. Ali... opet kažem, to je karakter, mi rastemo, ovi momci će biti bolji iz utakmice u utakmicu. Jeste teško nikome, ja sam poslednji normalno koji voli da izgubi, međutim, moramo da nađemo dobrih stvari, iz ovoga greške smo detektovali, mi ih znamo, popravit ćemo ih. Idemo dalje, Zoki, srećan put nazad u Pirot, srećan praznik, odmorite malo pa se vidimo od ponedeljka. Hvala puno, daće Bog. Sve najbolje. Živjeli, pozdrav.